Ovo je naš košarkaški teren. I ti nemaš šta da radiš ovdje. Šta su zujeli ovi komarci? Hej Romeo, koji komarac, da li znaš s kim razgovaraš? Ovo je naš košarkaški teren i ti nemaš šta da radiš ovdje. Hej Smiley, tvoje Dijana, tvoj košarkaški teren, šta je još tvoje? Mislim da si lud. Slušaj Maxi, mene nervira. I mene. Romeo, hajde da popričamo. Hajde da popričamo. Romeo, pokaži koju pitanju. Oni. Pa, momci, u čemu je problem? Da li želite da vas izbacim iz škole? Nema svađe sa Romeom. Da li ste me razumeli? Profesore Mike, šta se dešava? Pitajte Romeo. Profesore Mike, Romeo, šta se desilo? Devojke, nećete biti u vezama s ovim groznim momcima. Kako to mislite? Treneru Ebi, sačekajte. Šta se tačno desilo, momci? Ova dva košarkaša su se raspravljala s mojim Romeom i zabranili su mu da bude na košarkaškom terenu. Da, ujka, Mike, pogotovo ove Smiley, izbacite ga iz škole. Dijana, imamo li dogovor? Dođe, vola, devojke, ne mogu. Dijana, to je samo poljubac. Dobro, Romeo, imamo dogovor, u obraz. U obraz? Ne razumem, šta se dešava ovde? Ništa se ne dešava treneru Ebi. Idemo na trening sa devojkama. Romeo je samo šaputao nešto Dijani.